Došao bi nam je gost onaj Saša Cetojević, pozove, ne sam s njim, ne. Pitao me kao Miroslav Radović da dođu. Gdje on je? Pogotovo u Koreji. Da, evo te, znaš. Ali, pa mene je bilo zanimljivo, da, zašto mi je rekao što da ne. Bilo mi je zanimljivo jer je vaš podcast svi prate i stvarno su kvalitetna i pitanja i kako to radite, a i Kruno je bio i neki ljudi koji ja gotim, pa zašto da ne. Da, to... nekaj nisi ti uvidao poziv nego da... Ne volim ja to, bolje, mislim, mogli da. Smo i to kao Koreja, haha. Koreja, onako za ovom lice pod glavom. Jesi ti isto bila gore? Ma da, bre, a, bez vesle. Ovako iskustvo okej, okay, ali meni posle toliko godina Azije i Kine da, nije mi trebalo u životu. Bili smo zajedno i to je ono najbitnije. Ovako smo išli levo desno. A i ovako volimo da se vozimo, dolazimo u Hrvatsku, mislim uglavnom u Dalmaciju i u Istru. Zagreb ovako ranije je bilo više kad smo igrali naravno ABA ligu i sad ovako negde u prolazu i... Ja sam na YouTube-u ono došlo već, ne znam, 200 pitanja za tebe. Da, vidio sam hrpa pitanja. Na YouTube-u, na Patreonu, na Facebooku. A Kruno mi šalje, koji kurac kao, znaš. Šalje mi sve baš ovo u najavu, znaš, ti i kao ova slika. Nisam rekao je. Ma nisam. Nisam teo sam ono neki da mu kliknu, ali nisam, zaboravio sam i onda je on kao... Koji ti kurac kao? Baš smo u Korčuli bili. U Lombardiju tamo, ne znam, ste išli tamo. To je malo dalje od vašeg mjesta Korčule. Da, da, pa tu smo bili u Vinariji. A, tu ste bili. Kažu, nemoj ići u Korčulu, idu u Lombardiju. A, da. Moje prvo letovanje, koji se prva sećanja inače u životu, je Lombarda sa 3 godine. Sećam se, sam zvali smo babu sa govornice, to je bilo zanimljivo. Inače, Korčula fakat skupa. To smo mi zakačili 20. da, pre 2 godine, mljet. Nije bilo žive duše. Dubrovnik isto, jedna noć. Stari grad, znači šetamo. Inače ne može da se šeta od Kineza, mi smo lagano na kraki. Tako sam ja pored prošle godine potrefila, isto nije bilo nikog odlično, neko idealno za istražati grad. Ma da imamo jedno mjesto skriveno tamo na granici sa Crnom Gorom, ima konavle, ima neki pravi ekološka vina, Božo Metković izvesni. Aha. Znate da je konavle, ali Molunac se zove poluostrav. I onda mi se ufuramo u maslinjak, razapnemo šator i dole neka kafanica njegova i on ekološka vina i neke priče o svemu i svačemu. A zatvoren je kampa, smo u stvari samo mi. Ali ima struju, da. Gde treba nam struja za ništa nego za bojler se tušira. Tako ne. Ali ja se tuširam i hladno. Ako je moj jedini uslov, znači možemo da spavamo na drve tu, negde god. Ja bih voljela još dolje, ono po Crnoj Gori, Budva i to tamo mi se čini lijepo, a nikako ne idem dolje, uvijek nekako po sjeveru Jadrana odem. E, dobra obala, samo idem skroz dole na granicu s Albanijom, Ada Bojana se zove, uliva se reka, pravi jedno ostrvo malo i tu je čuvena nudistička plaža i sad ima ta velika plaža, to je kao na kopnu i onda su tu ovi kitesurf i ostalo. No i onda ovi iz Budve što budu u Budvi. E onda oni dođu pa malo, zen, hashtag zen, a niđe zena. Priroda gde je ušće neke reke u more je vrlo čudna i onda bude zanimljivo. Možda su naše snimale priču kao ljetovanje u Albaniji jer je povoljnije. Znači sladoled, kugla 2 kune, sve ono, znači za džabe. Kažu da je lep taj zaliv, Boka Kotorska. Bili smo u neku zimu, prošlu zimu, ja prvi put inače nisam bio. A nije to to more, znaš, nije to je... I onda dole šta ona Budva, to ništa nemaš, gdje da se kupaš. Budva to je bila neka serija isto što... Budva je na pijeni od mora. Oni su prikazali to jako lepo i stvarno je jako lepa Crna Gora. Znači za sat vremena si gore na Durmitoru planina, dole more je stvarno lepo. Jer to Rusi ono pre 15 godina, Rusi kupuju sve živo, prave isto neke katastrofe, tamo hotele, zgrade. Pa znaš što to reći. To je to što sad kod nas događa. Da. 5-6-10 godina, to će se pretvoriti više stvarno. Da. Da, se toliko ne sviđa ta Koreja? Pa ljudi su bili čudni, meni je uvijek u svakoj zemlji ljudi hladni, negostoljubivi, i to kažem u polupani, u smislu, ne znam, svi nose maske od ovde, vide da smo stranci, uđemo u prodavnicu, odmah ti pokažu, znaš, ono neće te ugoste. Znaju engleski prilično dobro svi u odnosu na Kinu, ali neće pričaju, znaš, tako neke stvari. Jedno ti kažu, ti ih pitaš nešto, u stvari oni kao da ne slušaju, urede treće, ti ih ponovo pitaš, oni opet urede nešto što oni hoće, pa se čude non stop nešto. Pa to mi je bio najveći problem, ajde ovu gradu, jebi ga, to je što je. E, imali smo super saigrač, crnac, amerikanac, smo neki Srbe smo našli tamo, to je bilo ono okej. Okay. Lepo je kad imaš nekog u ekipi, znaš kako, ja sam zapalio da mare, ko ljudi, vidim se. Ne, da li je ovo sad u januaru korona? Ili šta, ili sam pre-amator ili pre-loš. Koliko ti sad imaš? 3-4. Još do
37. Pa ja znam, ali... Ne znam, oni. Gledajte pitanje, nešto, umro sam od smijeha. Čekaj, moram ti to pročitati, znači ja sam ništa. A imate pitanje gledalaca isto? Da, aha. Slušamo ovo. Kaže, pozdrav radnici i najviše voliteljici. Pitanje je, šta misli o ideji da dođe u KK Split pomoći nam da izborimo ostanak u ABA ligi i uzmemo prvenstvo Hrvatske? Muku mučimo sa centrima, ti bi nam došao ko kec na desetku. Za sad je plan da te plaćamo slabo jer nemamo love, jer ja bi ti dao moju kuću na Marjevo na korištenje, našlo bi se neko dobro auto, budući da još taksisti nisu počeli voziti, auta im kupe prašinu, a ješa bi se neki restoran i kafić na ribi gdje možeš isti pit. Uz velikodušne bonuse, dva hrvatska trofeja i ostanak u ABA. A još sam ja negdje u komentaru vidjela, isto su rekli kao pitaj ga za Split, jednom što su svi zapali za Split. Da, ako je toliko složi cijelu priču, daću ti auto i sve. Ali super da smo uspjeli dogovoriti neko koji igra vani s Simona, sam uhvatila tamo ono nekoj kad je on bio, bila je gotova sezona. 24. 7. E da, pa onda loviš nekako kad stigneš. Sad kad sam bio baš u tom bablu, 4 mjeseca smo bili samo hotel i sala i prsne ti mozak kao da si u zatvoru i onda dođeš na utakmicu i sobe, leže se ceo dan ili u zatvorenom prostoru i ne možeš kako da se motivišeš i to i onda gledaj me kao da je bila tamo na zagrevanju, uzmeš disanja malo i ono, odmah si probudiš se odmah. I pomogne ti, ajde onda, ja sam video razliku jer sam radio više puta jer to ti je kao neki veliki ogled koji radiš jer nemaš druge stvari. Taj tempo to se... Da, trči i uri non stop. 4 mjeseca ste bili u bablu. Ja računam i to kad sam ušao u zemlju pa karantin 2 nedelje, vladini neki hoteli prdavi. I onda sam izašao samo da uradim opet sliku za vizu i ušao u hotel. Ti si pretvorio u rižu tamo. Pa odavno, ali to mi isto... Pa jedem sve, da. Sve, samo što je sve nekvalitetno. I onda ta riža uvijek je istog nekako oblika i ukusa i kad je ovo nešto bez veze... A šta od mesa ono? Pa svinjetinu, ali to ne liči na meso, nego to oni seku ovako da bi mogli štapićima da hvataju i to je... To kao ono u ovim kinesim što mi imamo tu ono pomijenu. Sve oni to, znaš, nema to da otkoste i to i onda ti to nešto grickaš, sisaš, ali to je sve bez veze. A loše bude, znaš, ali kad je dobra, onda je stvarno dobro. A jesi ovaj njihov pizdarija? Jeo sam sve. Šišmiša sve. I to. Nisam baš šišmiša pojeo, ali to, zmiju, krokodila, bube. I? Ono, zavisi kako spremiš. Znaš, te bube baciš u fritezu, posla ti je ko čips.